treći, drugi. Hvala vam na strpljenju. Siguran sam da bi vam bilo puno srce da ste mogli da vidite sve ono što smo mi videli danas ovde u vašem kraju. Jutros od Požege, pa preko Prijepolja, Priboja, punog trga u Novoj Varoši, gde su nas ljudi čekali dva sata na ovoj hladnoći. Mislim da ćemo proći ovu kampanju, makar vozili taj autobus na jednu točku. Neću da vam se izvinjavam za ovo zakašnjenje. Čekamo 20 godina i sve ovo što smo danas radili, radili smo kako bi konačno došli do onog prava za koje se mi zalažemo godinama unazad. Ja ne znam koji je ovo put da dolazim u Užice. Pokušao sam da se toga setim. Sećam se poslednje kampanje za lokalne izbore, svega onog što smo tada uradili, i to poredim sa činjenicom da vi već godinu ili godinu i po dana živite pod nekom privremenom upravom, kao da niste vi sami sposobni da se starate o sebi, kao da niste vi ti koji treba da odlučuju o svom životu, kao da niste vi ti koji konačno treba da preuzme odgovornost za činjenicu da li ovaj grad je dobar ili ne, i da li vi živite život koji zaslužujete ili vam pravo na takav život oduzima neko, i taj neko mora imati svoje ime. I ono što mislim da danas treba da uradimo, ne samo u Užicu, nego na svakom koraku u Srbiji, zapravo jeste da pokušamo se dogovorimo sa ljudima. Jer je ova kampanja i ovi izbori, sve je to napravljeno da bi se nama oduzela prilika da stignemo do ljudi u ovoj zemlji. I mi ćemo pokušati za dve nedelje, za 14 dana, da uđemo u svaku opštinu. Sa ambicijom da pošaljemo tu jednostavnu poruku građanima. Ako smo mi mogli da dođemo u 9 u Užice, i pre toga da prođemo sve ono što smo prošli danas i juče, i da krenemo u susret onome što nas čeka sutra, onda valjda mogu i ljudi da izađu u ime svojih porodica, u ime sebe, u ime onih do kojih im najviše stalo, tog 20. januara da potraže politiku koju vide svoj život. Ja sam poslednji koji će reći da sam predsednik koji će promeniti Srbiju. Ja se borim za pravo da promenim svoj život. I ja ću 20. januara pobediti. Zato što svaki moj komšija, svaki moj prijatelj, svaki član moje porodice, daje sve od sebe da bi se naša politika ostvarila. I ja u vama vidim predsjedničke kandidate koji se bore za ono za što se borim i ja. I razgovarajte sa svojom porodicom, sa svojim prijateljima, sa svojim komšijama, sa ugrađanima. I vi morate biti pobednici tog 20. januara. I ne borimo se mi u ime nekih imaginarnih ciljeva. I ne borimo se mi zato što verujemo da je dovoljno 20. januara biti veliki. Mi se borimo zato što tražimo pravo na život. I nikada nije bilo jasnije koliko smo u pravu. I nikada nije bilo očiglednije da država i oni koji je vode nama ne dopušti da to pravo ostvarimo. I te igre sa kandidatima, i sa izborima, i sa politikama, i sa ucenama, samo daju težinu tom našem jednostavnom stavu. Srbija se mora promeniti. Ali te promene se ne mogu desiti na nekom drugom mestu, one se mora desiti ovde u vašem gradu. I te promene morate organizovati vi. I te promene će doći do izražaja kada mi budemo svesni promena koje unosimo u svoj život. Jutros u Požegi su mi dali nekoliko fotografija. Protesti iz 2000. godine. I na tim fotografijama smo Zoran i ja. On je na njima tako živa, ja ne ličim više na tog čoveka. To je bilo pre 8 godina. Zamislite kakvi smo bili pre 20. Šta smo tada želeli? Kakve smo životne ciljeve imali? Šta smo od toga ostvarili? I da li smo danas onakvi kakvi smo sebe videli razmišljajući o vremenu pred sobom? E, moramo o tome da porazgovaramo sada. I da kažemo zašto smo mi jedini narod koji se plaši budućnosti. Gde se to još u Evropi ljudi plaše vremena koje je pred njima? I zašto smo mi jedini narod koji utehu pronalazi onom što je iza nas? Pa nam kažu, dobro, možda ste gladni, ali smo jeli pre 800 godina zlatnim kašikama. Zašto smo mi jedini narod koji u politiku ulazi zbog toga što kroz politiku jedino može da se ostvari? I zašto je u Srbiji politika jedina profesija u kojoj nema odgovornosti? Ako si loš radnik, ostaneš bez posla. Ako si loš student, izgubiš godinu. Ako si loš muž, ostavite žene. Ako si loš predsjednik i loš premijer, super, u Srbiji, na pravom si mestu. Što si loš, to će ti biti bolje. Duže ćeš vladati. E, to treba da se preokrene. I to pokušamo da uradimo. I ta istina je jednostavna. Car je go. Naš car je go i to svako vidi. I to je njemu jasno. I zato je okrenuo leđa Srbiji. Njega to Srbije više ne interesuje. Šta nam je rekao Koštunica pre mesec dana? Nema izbora dok traje operacija. Nema izbora dok traje igranka. Šta će nam izbori? Pa to govore ljudi koji ne interesuju šta misli društvo o njima.
Juče je poslao poruku Evropi. Da Evropa izabere. Ne može Evropa bez nas. Ne može ni bez Kosova i Albanaca pa da napravi izbor. Koga će uzeti? Treba da prestanemo da gledamo tu Evropu očima socijalnih slučajeva. Nije Evropa sigurna kuća za sve koji su izgubili kuću u Srbiji. Evropa može da bude uzor, ali ovde se ona stvara. Ona se ovde stvara. I u Priboju i Prijepolju smo rekli nekoliko važnih istina o kojima se u Srbiji ćuti. A o njima prvo treba da govori predsednik. I ja želim da budem predsednik koji će reći ono što ono istinu koju drugi šapuću. Koji će pokazati prstom onoga koga drugi ne smije da pogledaju. I ta istina ovde, u ovom delu Srbije, nas obavezuje da pošaljemo jednu potpuno drugačiju poruku od one koje se do sada čula. Moramo da kažemo da želimo da prevaziđemo podele koje postoje među nama. One su užasne. Podelili smo se po svim šavovima, ali na pogrešan način. Iz toga nema nikakve koristi. Moramo da prevaziđemo razlike. Naše razlike su naše bogatstvo. I to što su ovi zemlje u kojoj možemo slavimo i Bajran, i jedan Božić, i drugi Božić, i jednu novu godinu, drugu novu godinu, to je naše bogatstvo. To nije problem za Srbiju, to ne smije da bude problem za Srbiju. Mi moramo neke druge promjene donesemo među nas. Da razdvojimo rad od nerada, istinu od laži, poštenje od nepoštenja. Da vidimo kako prolaze oni koji kažu i obećaju da će nešto raditi pa to ne urade. I tako dolazimo do suštine ovih izbora. Šta se na njima nudi građanima? Kakve su razlike između politika koje se nalaze naspram nas? Da li mi imamo pravo da učestvujemo u ovim izborima i unesemo u ovakvu konfuznu Srbiju da sipamo još soli na rane? Ja mislim da to moramo da radimo. Zamislite kako bi izgledala Srbija bez nas u Skupštini. Jer se sećate čemu smo pričali pre godinu dana u istoj ovoj sali? Ja nisam srećan zbog toga što se desilo ama baš sve od onog što smo rekli. Što je Koštunica ostao premijer, što je Jočić ostao ministar policije, što Bulatović vodi biju pa čuva Mladeća i Karadžića, našu decu gura u zatvor, što su najgori na vlasti, a najbolje beže iz zemlje. Nisam srećan zbog toga. Nisam srećan zbog toga što sam rekao ljudima da su izbori raspisani da bi se iz kohabitacije prešlo u koaliciju. Ali na tom dobrom stavu, na toj izbornoj politici, mi moramo da gradimo očekivanje. Očekivanje je usmereno pre svega ka milionu ljudi koji su glasali za Demokratsku stranku da Koštunica ne bi bio premijer. Da tražimo podršku od njih za ono što danas želimo da uradimo.